Pozdrav svima ljudi, ovo je prvi put da sam ja počeo da počnem svoj video blog City Warsa na krovu. A ovo nije krov. Tako da sad ćemo da... Trebalo me ovo samo za uvod, pošto sam trebalo da se popnem. Da, danas ćemo da radimo review. To video sam da vam se svidalo i... Kogod da si ti Luka HD, javi se odmah u komentarima, da znaš samo, da znamo ko si, da li si neka propalica ko želi da mi uništi kanal, ili si neki čovjek. I da, ići ćemo po brzini, izdržljivosti i naravno... Brzini izdržljivosti i ovog koliko je jako, u stvari, kao sada kažem, boom, lik ubio, dva pogotka jaka, eto, i to će sve bude testirano tačno tu. Znači, to je najbolje mjesto u kome možemo sve te stvari za jačinu, za napad. I sve mogu i stavila. Normalno je, nije zanimljivo. Znači sad stižemo to. Osjećam se ko torpedo. Turt? Jeste! Jesse! Prvo testiramo brzinu, iako me sve ne zanemarite ih, dostavljam si. Tako da sve, mi ćemo se vratiti unazad, gledat ćemo koliko sekundi će trebati. 1, 2, 3, 4, 5. 3 Umri. O stvari sad ćemo ponovno. Zato što mora pogodila bazukom, tako da ne počinjemo dok ja kažem da smo počeli. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Znači 6 sekundi. Da li ćemo ovdje visimo. Uđe! Daj! Čekaj, se pravim. Ubiću, ubiću. To nije trebalo se desi. Pense gore. Pense, pense. Nemoj da mi baguješ igrice, please. WOTA! Sad ćemo samo da stvorimo običnog tenka. Sad ćemo... Kako će ovaj tenk da preživi? Svaka.
imaš bazuku. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, ljudi! Marko, možda ti ti hvala. E, trenutno sam bio ubijan, ali nema veze. Preživalo je nevjerovatnih 8 raketa. Ti ćeš da umreš. A kad imaš pa da testiramo taš naš test, on nije baš toliko ni brzi, niste. Al to je. Ja sam kao samo kopio da mogu da ga imam. Nešto sam ga malo koristio. Aj šta sam ti uradio? Aj šta sam ti uradio? Ne meraš mi ništa. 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 Pa sam ti ti već previše. Ne meraš mi ništa. Ne mereš mi ništa, ne mereš mi ništa. Nemoj auto, nemoj auto, moš mene. Evo. Ubi me. Hvala. Jedno mi pomognite kada treba. Alo, kršiš zakon fizike. Ko je tebe učio fizikom? Niko, zato što za tebe... Ko nije učio fiziku, za njega ne postoji. Zato ja nekad prolazim kroz zidove kada... se kupam. Nema da li ovo može. Zrimo je dosta dobra, ali... Mislim, nije bolje od tenka. Dobra, ali tenk je tenk. Ali vidjet ćemo koliko će ovo udara... Ako sad nam eksplodira, bukvalno neće nikad. Da, zabogulo i to žešći, tako da i čao. Što je u moje snimke? Koji verovatno... U stvari gledat ćemo u stvari samo komentare. Samo komentare i to nije taj. Hoćeš na moj kanal, je zašto da ne? Dobro. Mislim da je to ovaj klip gdje lik postavio. Ovo, dva komentara. Hoćemo da snimamo neko mare. Koji je na moj ime? Molim! I drugi načini, ali eto, ima dosta puno načina, ali eto. I ovaj auto je, da vam kažemo, prvo jako otporan. Ako preživi ovih 5 raketi, vi mi ostavite like. Da, bukvalno. I ovo je jako dobar mim. Vidite što radi u pubgu, samo možda držite nešto, a u Fortniteu gradite. Pubg, Fortnite. Imajte te gledan po mojih prvih. Hahahaha!
What? Mrzite reklame. Au! Evo ga, spremam helikopter. Dobro. Res dva pregleda. Marko ga snima Minecraft, nekako je. A gde je treći koment? Bukvalno nemam pojma koji ima više pregleda. Jep. Ne, to je misterija, ljudi, to je misterija. Otite se, i ljudi, meni treba da stigne novi internet jednom, tako da očekujte da će biti, da neće biti klipova zato što trebaju da mi ga uvedu, pa to. Biće, imam silver paket pa ću da imam gold, znači 60 brzo interneta i šta je ono još, da i 4 upload i to je to. A sad imam 40 brzinom interneta i 2 upload, tako da očekujte onda i brže klipove. I died. Nu uite ma si e lala. E lala. What? Nu este nou o shop-ul ăsta. Pokazuje mi se onako ca. Ako sad daš u najoblik, ja snimam video. Nije ništa posebno stiglo i sad. Baš te imam 10 video. Ja ću kupim neku koju sad imam sad. Znači, green. Gdje je to? Ovo tu. Life. Fire. Oh, snima earth. Ne, ja imam earth. Onda tu je earth. E, dobro. Steel blue. Aj, taj steel blue nekve. Ne, ovo je tu. Light. Sad ne kupujem samo najnebitnije stvari da vidim što će posle mi se pojaviti sveti. I sad će mi se pojaviti 50 novih stvari koje ću možda urediti neki video za povodom njih. Majce ti. Vrati moj oktob, vrati moj sve. Narukvica. Narukvica. I to bi nas zaslužile, vidimo se u ovom klipu i pozdrav!